Давай, dragi, mine, dobro došli svi u novi video. Znači, da li ste se onesvestili, da li ste se zapanjili, da ste pali za stolice ili gde već sedite ili stojite, nemam pojma. Znači, ja sam preoduševljena, ja nemam reči i totalno sam ono u zabezeku. Ja sam, ljudi moji, znači, kad sam ja videla ove nokte, znači kad su ovi nokti bili gotovi, ja bukvalno nisam mogla da verujem da su ovo moji nokti i da ovo stoji na mojim noktima. Znači, totalno sam bila ono kao, ne znam, Miloš još jednom ono oborio sva moja očekivanja. Ovo su stvari, to se zovu opal nails, ko nema pojma, znači to je kao neki trend opal nails. I pre nekog vremena, ne znam šta, tako scrollujem ono kroz Instagram, bla bla bla, gledam nokte, tražim neke interesantne dizajne što će mi se vidjeti i naletim ja na te opal nails. Ja tu, znači, prolupam za njima, znači odlepim totalno i pošaljem ja Milošu ovaj fotku tih noktiju, pošto tako mi imam običaj da šaljemo jednom drugom neke te modele i ne... modele... neke te fotke sa Instagrama, neki dizajn koji je onako baš dobar, šta je znam. Uglavnom ja to njemu pošaljem i jao, Bog zna kako ja to odlepim za tim noktima. Rekao, rekao, vidi ovi kako su brutalni, ja umirem, ovo ono, frka, nema pojma nija šta. I ove, i ok, ja i zaboravila sam na to. I posle kad sam gledala te ove još par puta, skontala sam u stvari da su to nokti koji su fabrički, znači već napravljeni. To su, znači, plastika koju nalepiš na svoje nokte i to su kao veštački, pravi onako klasični ono veštački nokti koje zalepiš. I ove, i oni su fabrički urađeni da budu tako fenomenalno 3D i ono kao ludilo i ne znam ja šta. I ja tu skontam, rekao, a rekao, ma ovo je, mislim, nemoguće ovo ručno napraviti, nemoguće da bilo šta maštam o tome, pošto ove, jel, mislim, to je neka firma XY, nemam pojma nije odakle. I ove, i to je to, zaboravim ja na to. I ovaj, kad sam ovaj, pričala sa Milošem i sad treba se vidim, ovo ono, i on kao, e, kao, pa ne znam šta, radit ćemo kao one nokte, ovo. Ja sam skroz to i rekao, šta ovaj priča, mislim, tu su nokti, ono, izmišljeni, mislim, izmišljeni, ove, tu su nokti, ono, kao, to su fabrički nokti, šta bre, kako ćemo, mislim, ja rekao, ajde, možda se nismo dobro razumeli ili nešto. Ljudi moji, znači, Miloš ne samo da je napravio te nokte, nego je napravio hiljadu puta bolje nokte. Ovi koje je on napravio su bukvalno kao ti fabrički, samo što još više imaju taj onako dubinu tu 3D, znači skroz, ovako, pogotovo kad ih pogledaš sa strane, ma skroz tripoš, znaš, ovako kao gledam ih i totalno mi se zamuti vid, znači skroz ono istripujem nešto kao jebote šta je ovo, jer sam fokusirala ili nisam, sam čorevala šta se dešava. Znači, prebrutalno napravio, znači, dečko je stvarno, ja, ljudi moji, nemam reči za njega, on je toliko kreativan, on iz ničega, on će to napraviti, ne interesuje, on je toliko resourceful, toliko je ono, ne znam, i da ne postoji nešto, on će to uspeti da iskreativiše i da napravi, znači, stvarno je pretalentovan. On je, znači, seckao i taj ovaj opal, to jest taj,
kako se to zove, hrom ili nemam pojma, ja ne razumem se baš toliko, ove, znači te trakice, on je to sve promjerao da to bude i dovoljno ono, ta dubina i da ima taj trip, da imaš tu kao neku ovaj, neki trip ono kad pogledaš da imaš tu optičku zamku ili nemam pojma nije kako se to već kaže. Ja sam odlepila i kažem kad sam na kraju vidjela nisam mogla da verujem, znači da je on uspeo to da napravi, da je to izgleda još hiljadu puta bolje. Jer ti fabrički, stavit ću vam možda sad dok vam pričam, stavit ću vam baš tu sliku što sam našla na Instagramu, bože šta mi je mutan, kasno je već, ja, ovo je sad već kasno za mene, znači 9 sati, već vrijeme za spavanje. Znači stavit ću vam tu fotku čisto da vidite, skroz su ti koji su ti fabrički, onako vidi se nekako, mislim vidi se da je to ono, ne znam, nekako 2D. Ovo je tripčina i devojke, još jednom kažem, ako ste ono u prilici, obavezno idite bar jednom da iskusite to zadovoljstvo, da vam Miloš radi nokte i da stvarno ti nokti budu bukvalno remek del, znači ono kad poglaš, ono osjećaš se nekako ono fancy, osjećaš se ne znam, kao zvezda, ono, osjećaš se kao superstar, brutalno, tako da, Miloše, obožavam te, hvala ti još jednom na ovim divnim noktićima, znači, devojke, uživajte u ovom videu, ljubim vas puno, like, share, subscribe, obavezno folite Miloša, gore u jednom od ovaj uglova će biti njegova adresa na Instagramu, to je @lošmipanda. Dole ispod videa imate sve informacije koje su vam potrebne da stupite u kontakt sa njim. I to je to, ljubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!